Tvoj dah me mami, da ti se dam. I hoću jer dugo, dugo, dugo sam sam. Ne, neću za nju, neću da znam. Tvoj dah me mami, da ti se dam. Volite, volite tvoja zver. Princi života tvog, sudbine tvoje dar. Volite, volite, volite. Oh, volite tvoja zver. Princi života tvog, sudbine, tvoje žar. Tebi moja mazo, tebi moje srce pripada. Druge ljubim lažno, voleti te neću nikada. Jer ti si princeza nekog drugog sveta. Maranče svileno, voli te, voli tvoja zver. Na zdravlje, živeli uskoro na svim kioscima, prijatelj naše emisije Jogurt Bebe. Ko vam dade jogurt? Jogurt. Da, ponosni smo, naš brend na svakom jogurtu. Jogurt, samo da gucne malo. Svaki jogurt, znači na kioscima od iduće nedelje. Tako je. Ko ne uzme jogurt, imaće problem ozbiljno sa jetom. Da, čela vam u keva. Nek si rekao. Imamo tri gosta. Krenut ćemo od jedne standardne najave, pa ćemo kasnije to onako u našem fazonu, kako ste uostalo mi navikli, najavljujemo jednu glumicu, režija pušte prilog. Nazdravimo još jednom. Nazdravimo drugovi, sa mnom i sa tugom. Glumica fantastična. Ajmo, pa. Na mlađima svet ostaje, a Srbija se zaginjati neće. Pada mi jogurt. Jogurt padati neće. Ovo je namjerno palo. Posle Demi Moore i Michelle Pfeiffer sa nama Ana Maljević! Pampare! Ana, dobrodošla i tebe smo ovako lepo najavili. Inače, nemam običaj kada su naši gosti da puštamo ovako jedne divne i afirmativne najave. Ali bit će svega, bit će dosta toga do kraja emisije. Dobrodošla. Bolje vas našla. Jer znaš da si došla? Pa kako, ne znam. Da, e pa dobro. Dobro došla još jedan. E, sad imam jedno malo iznenađenje pre nego što najavim dva gospodina. Jedan od njih dvojice je bio kod nas pre nekoliko mjeseci sa jednom ženskom personom. I on je tom prilikom napravio nešto što apsolutno nikome nije prijelo. Podigla se velika prašina, nama je odgovaralo zato što su pregledi bili fantastični. Evo da vidite kakav je on bio pre nekoliko mjeseci, a ja vam obećavam da će on večeras biti potpuno drugačiji i da neće ništa loše uraditi. Nada sve smeran i odmeren. Evo kakav je on bio do pre nekih 7 mjeseci. Pogledajmo. I sad, na primjer, ja hoću neki skandal, na primjer, i sada neko kaže kao posao golesti, ja, na primjer, ustanem u sred emisiji i kažem, nije da... Mi u emisiji imamo, evo, glumac bacio, dakle, i privuko. Ti si stvarno idiot. Ne, sad ću da se ne molim. Ja moram da se uzbudim, znači ne, stvarno, ne, duše ne sačekaj, neću da počnem da plačem. U emisiji da doživim da mi neko baca ove. Ja se izvinjam, ja moram da idem. Znači, ja se izvinjam, stvarno ste divni i sve, ali duše ne pretero si. Kako se izražavam? Nije kako se izražavam, kako može ošto je to sa stola da bacim. Molim, samo
Danijela sedi, ja molim te sedi. Pa vi ste drugari, Danijela. Da, ali ovo javno stvar. Eto, dragi gledalci, ona neće sigurno biti gost. Ja moram da se uzbudim kad ovo gledam. Pa kao Danijela. Citiram, moram da se uzbudim. Da. Da li ste vi uzbuđeni? Ja ne prepoznajem uopšte. Gospodine Vlad ima sličnu košulju kao ja. Ima. Ne, voli te, taj karo. Deluje da se, da, voli karo. Da, pa meni je žao ako se koleginica uzbudila. Ali... Jel možemo samo da te prekinem da pričamo kasnije o uzbuđenju, s obzirom da sad sledi prava najava za vas dvojicu, može? Naravno... Jedna fina i svedena najava. Jedna fina i svedena, baš me zanima šta je. O uzbuđenju ćemo kasnije. Idemo. Kakva Kako pesma. Ste tekst zapamtili? Sve mi pada danas. Učili smo, dugo smo, da. Ovo je, mislim, ne podleže nikakvim pravima zato što smo mi pisali tekst, ali razume se, mislim, čuju ljudi. Pa dosta duboko. Pa da, pevamo o prirodi i o zdravom životu, čuje se. Mislim, razume se. O prirodi, ovaj deo baš u prirodi mi se dopao. Ovo je pejzažni ovaj deo. Jel vas ova televizija natro? Kad smo kod toga, Dušan Kaličanin i Mladen Lukić, evo i na predstavim svoje goste pre nego što porazgovaram sa njima, dobrodošli. Hvala, evo ja drugi put, a kume... Svaki put. Kume, koja te muka naterala, molim te da dođeš? Muka zvana Dušan Kaličanin. Toliko mi je zvonio telefon da nisam mogao da ne dođem. Ne, ja poštujem svoje prave prijatelje, a i oni poštuju vašu emisiju i ja sam im prenao ove utiske. Lažeš zato što si mi rekao da njih dvoje nikad u životu nisu čuli za našu emisiju, tako da... Ne... To je istina! Ja ću napustiti kabinu! Ne, nije istina, provocira, ali prvo da kažem za onu prvu najavu. Ja dobro procenjujem emisiju u kojoj odlazim i znam gde se šta govori. Ja sam te gledala u dnevniku, vremensku prognozu. Tako je, odlično sam govorio. I prošla emisija, neki ljudi su rekli, jao, to je neprimereno ili ne. Postoji nešto što je zabavnog karaktera, postoji nešto što je informativno. Zna se gde se šta govori. Mi neki možemo da govorimo na razne teme i meni je drago što ste me opet pozvali, jer ja poštujem vašu emisiju i volim taj kabaretski tip koji vi imate zabavni. Mislim da je ljudima to preko potrebno. Mi smo u prošloj emisiji jednu ozbiljnu temu predstavili na jedan malo šaljiviji način, jer mislim da su ljudi o tome tako promišljali. Ali tvoja koleginica se nije baš nešto najbolje snašla. Pa dobro, to mislim da svako odgovara za sebe. Meni je žao ako smo mi prouzrokovali neku uzbuđenost, a ne može vaš niko... Zašto uzbuđenje je lepa stvar? Ja ne znam, šta ti uzbuđenju vidiš loše? To je sve izražirali. Mi, ne, ali jel veruješ da nismo? Najstrašnije je što... Ja ti najiskrenije kažem da nismo. Taj deo nismo, ovaj. Taj deo kad napuštala mlađana koleginica, to nismo izražirali. Ali da ne pričamo mnogo o njoj, ja samo hoću da kažem da se... Možda za minu stupicu. Niko ne može da vas uprlja ako vi nećete, možete se nađete sa kim god hoćete. Prosto vi sami sebe nosite i sami sebe predstavljate i nekako meni je... Pa ti si se lepo predstavio. Pa ne, ali prvo, Dušan gleda našu emisiju, znači čovek od ukusa, čovek istančanog ukusa. A drugo, ja mislim da smo stvarno poslali jedan dobar primer kako se skreće pažnja. Sad, ko to nije shvatio, pa nismo mi krivi. Tako, nismo radili ništa direktno. Dve, tri reprize da odgleda, pa će vidjeti. Ja gledao stvarno vaše emisije, gledao sam i kada je Srna Lango bila gost i naša koleginica iz pozorišta u kojoj Ana predstava Chicago, Ana igra sa njom. Pozorište na Terazijama. Pa sam onda odgledao sve od Izidore Bjelice i sve od ceo ovaj put preko Mire Škorić i ko je sve gostovao. I si gledao sa Čolom je bila. Čola bi bilo odlično, Čola je... Džiboni! Kada Kleko i pevo Zoran i Krasiva, to mi je... Krasiva, da, kako se samo setio čoveče. Kao čovek prosto... Zna, tako da smo mladi, nismo stigli da taj tekst naučimo za Krasivu, ali za sledeću kada dođemo ćemo pevati Krasivu. Da, pa dobro, možemo neke karaokice, šta mislim? Ovo je stari tekst. Ovo smo vrtili na svim koncertima do sada. Ja sad znam zašto si ti njih dvoje pozvao, zato što su ti bili potrebni neki ljudi koji će da ćute dok ti pričam. Ne, nikako nije. Ne, hteo sam samo da kažem da pravi prijatelji će za vas uvek učiniti neke određene stvari. Mi, pored toga što smo kolege u istom pozorištu, smo i prijatelji, i Mladen i ja smo i kumovi.
poštujemo se, poštujemo mišljenje, tako da nisam sumnjao i naravno da se osjećam fenomenalno što sam kod vas, ali još fenomenalnije što su tu moji bliski ljudi. Prijatelji, braćo, kumovi, zapevajmo. Između ostalog, hvala ti za ovu lepu damu, zato što mi vodimo računa i u muškoj populaciji. Molimo da naši snimatelji budu inspirisani dok snimaju. Jel' tako, Bule? Tako je. Pozdrav za režiju koju konstatujemo imamo. Imamo, imamo. Tako je. Da, ali Ana posjeduje pravu glumačku transformaciju. Evo, ja bih da je pitam nešto ako mi dozvoliš. Hvala, Dušane. Ana, posle ću tebe nešto da pitam, nisam znao da ste kumovi, to mi je zaista frapantan podatak, ja ne znam ko može da bude kum sa tobom. Pa malo. A mnogi. Aj, kasnije ćemo. I to crkvi, venčani. I to venčani u crkvi. U crkvi. Varno? Da, da. To je ozbiljna priča. Tako je, pa Petar Lukić, sveštenik, pozdravljamo ga ovom prilikom. Petre, divlji vetre. Vetre, još si dete. Ana, da li se može, videla si ovaj prilog i ovo bacanje Dušanovo, čaša i čega sve, da li se danas može živjeti bez skandala? Da li se može karijera neka normalna od koje možeš pristojno da živiš, može izgraditi bez skandala? Pa ne znam, zavisi na što obraćamo pažnju. Šta znam, pažnja treba da se skrene, treba znati i umeti. Treba znati skrenuti pažnju. Mislim, može. Da, ali postoji neka granica, sad se fokusiramo na sve ovo što je Dušan radio. Postoji neka granica u skretanju pažnje na sebe ili... Pa to je put, svako od nas ima da pređe taj neki svoj put. Posle kojeg se nekako drugačije i ponaša. Duša, ređe ide. Pa nije, nego prosto ja, mi Dušana jako dugo znam, u istom pozorištu i radimo i upoznala sam različite njegove strane. Nije ga jednostavno upoznati, a kada ga čovjek upozna, onda se ili pronađe sa njim ili ne. Inteligentni ljudi se pronađu. Pa jeste, na sceni smo se, ja sam se pronašla sa njim i ovako i prijateljski i na sceni. Mislim da je izuzetan glumac i igrač i zbog to i prijatelj. Prijatelji, braćo, kumovi. Ja moram Anče nešto da pitam. Znam da će zanimati naše gledateljke. Kako danas to izgleda, s obzirom da se dosta na tu temu priča? Da li se jednoj mladoj, atraktivnoj glumaci udvaraju muškarci ili imaju neku zadršku, frku, kako god se to zvalo? Tvoje iskustvo. Kompleksno pitanje. Pa ovako, mislim, uloge priželjkujem, očekujem, priželjkujem. Šta znam, ne znam, danas da živimo stvarno u veku gde nije jednostavno dati bilo kakav odgovor. Tako da, što se tiče posla i onako kroz posao, ja bih kroz to nekako mogla da prepoznam neku vrstu udvaranja. Dobro. Za sada moje uloge su određene i specifične, znači u pozorištu imam svoje mesto i ulogu, više van scene nego u sceni. Na sceni. Kolege, pa ja sam dosta sarađujem, najviše sarađujem sa baletskim ansamblom, a sa glumačkim imam komunikaciju, kažem, ulogu priželjkujem. Tako da, neka smo to poslali u eter, da? Da, tako da ne znam, ne udvaraju se, ne znam šta rade. Ne znam šta rade. Ni baletani, ni glumci. Mi ćemo ti to omogućiti. Da, pa naša kuća uglavnom su svi već u brakovima, imaju porodice i tako to. Oženjeni su najbolji. Dobro, ti se najviše udvaraju. Nije, u pozorišnom razlijama svi onako, baš smo jedna velika porodica. I prosto razrađujemo posao i držimo do tih odnosa i tako. Mislim, možda će se sutra neko razvesti, ja ne znam. Da, da, pa dobro, ima i ovih razvedenih ili napuštenih, prepuštenih. Ima i oženjenih, ja čak neke venčavam, evo, dokaz, neke spajam, neke možda... Ja ću tebe još i zavoliti do kraja emisije. Mladene, pre nego što se tebi obratim i pre nego što svima nama otkriješ ovde neke tajne, da pogledamo kratak insert iz serije Otvorena vrata, jel može? Može. Ovo je prilika. Na prvom Aninom predavanju odmah sam primetila to magnetno zračenje. Odmah sam znala, to je natural. Dušo! Ko ti je brljala? Po čakrama! Vratila se duša. Vratili si mi. Epizoda Vratila se duša. Vratila se duša. Pre nego što Zorana bude postavila jedno provokativno pitanje vama, ti si poznata. Sve poznate po tome. Samo da kažem da ja nekad Anu zamolim da mi uradi seansu, mi očisti čakre. Možeš sad da mu očistiš neke čakre? Pa mogu. Ajde, bar jednu čakru. Ona mene pogledom malo me...
Sada? Bar sedam čakri su te zapušene. Panči, čega, očisti nama čakra s njime svaki dan. A ne, mi ćemo da vidimo kako ona radi, pa ćemo mi to... Ne, samo da kažem, kad je Ana spremala ovaj lik, mnogo smo se smeli. Ja sam, kao, šta, kao Anđelo, i meni ovo je jedan od njenih omiljenih. Jer ovo kad je lepa, kad su ovi filmovi, sve, to mi je nekako kao poznato. Ovde mi je baš zanimljivo, pošto mi je ta njena strana komična. Moram da kažem da Dušan aktivno učestvuje, mi se savjetujemo. Mislim, možda to nije dobro ovako izlagati, ali mislim da je okej da sarađujemo. Hoćeš da otpušiš čakru neku sada uživo Dušanu? Ne znam, ne znam. Ukoliko su što začepljeni? E, stalno. Jao, kako ćete biti u rubrici? Namesti Milje. Ne znam kako neko. Pre nego što obratimo Mladenu, uživo, kako se kaže, očepljavanje čakri. Čakri. Gotovo. Jao, ti si drugi čovjek. Kaos, pa ljudi, ovo moguće. Moram samo da kažem, kad je Ana to sprema, mi smo sedeli tako neki kafić blizu pozorišta, pozorište na terazijama, čudno, mislim, ali samo mu ime kaže. Pa čudi me da je na terazijama pozorište na terazijama. I sedeli smo, bili smo u samom centru i Ana kaže, jao, pa ne znam, da li da kao idem to, dok je tražila lik, i kaže, čekaj samo da idem da probam, jer mi dok pričamo, zaboravimo na ljude. Istu ovakvu scenu smo imali tako u kafiću, ljudi prolaze kao šta rade ove dve budale, tako da nam je potpuno to... Pa čekaj, ali ja vidi, ako ste vi to često radili, tebi je očepljeno više čakre nego što i treba. A da li primećujete razliku? Ti si očepljen strano. Da li primećujete razliku sa snimka od pre 7 meseci i sada? Drugi čovek, bre. Samo je košulja. Da, košulja. Karo je došlo do izražaja. Da, Dušane, pre nego što uđe Danijela Vranješ, koja je gost iznenađenja u ovoj emisiji... Pa ja ću odmah da napustim emisiju, jer izvinite, ja radim sa decom. Ja radim sa decom, ja to sebi ne smem da dozvolim. Pa neče, ja sam i ja dete. Mladene, konačno da progovoriš u 25. minutu. Ne sekiraj se, pola stvari ćemo da izbacimo u montaži, tako da će se... Idu samo tvoji inserti. Tvoji inserti. Kakav je ovaj gospodin prijatno? Pa ja ga sad ne prepoznam, on sad kako je očepljen. Očepljen? Ja ću morati ponovno da pravim svadbu da bi sa novim Dušanom. Ali sa istom ženom? Ista žena, kako beže? Možemo da odmirimo samo da ja sam njemu kumo, on je moj najbolji prijatelj. Mogu ja nešto da kažem, 25 minuta. Ti stvarno trebaš da napustiš ovoj emisiji. E, ma, slobodno sad. Ja moram da kažem što se tiče Dušana, da to što to njegovo skretanje pažnje na sebe i to je sekundarna stvar i to je jako mali deo njega koji je ono samo eto tako sporedno. Inače, on je vrlo talentovan glumac, pevač, ne znam da li je peo u emisiji. Večerašnji. Inspirativan je. Mi smo se zapravo mrzeli pre nego što smo postali prijatelji. Bilo je baš ono na ivici... Pa nije pesničenja, ali onako jednog bitch slepa. I onda smo postali nerazdvojni, pa smo ušli u neku vezu, ne emotivnu, nego... A da kažem sa njim u vezi pre nego što ste upoznao ženu. Pa ste očepljeni za kvalitet Čijani. Estradnu vezu, estradnu. Mi smo pravili nešto, imali smo muzičko delo. Mnogo smo taj projekat reklamirali dugo i on podigao veliku prašinu, ali da ga sad kao ne pominjamo opet jer mislim da smo već ono dosadili. Objašnjeno, dobar projekat. Nisam teo ništa kažem. A nisi teo? A ne, ja sam hteo da kažem da taj projekat je u tom momentu bio šokantan zato što su u tom spotu Mladen, ja i naš kolega Goran Savić Čaki, smo napravili jedan projekat muzički da pokažemo da su mnogi ljudi krenuli da pevaju, a da zapravo nisu pevači, da sve može da se izmiksuje i najavili tu pojavu mnogih ljudi koji će skretati starleta i skretanja pažnje. Mislim da kažem, evo, prorokovali smo pojavu Končite na Euroviziji, ja se tu pojavljam kao žena, kao ta najava sa Bradom, pa smo prorokovali pojavu mnogih nekih. Pa, na kraju krajeva i Božo Vreća. On jeste u suštini ono što pokazuje, to je sve super, ali je taj princip bio sličan. Izazvati pažnju izgledom i promenom pola i promenom identitete. Da sam se sinoć, baš smo sinoć imali predstavu Božo Vreće. Dobro, ko je Božo Vreće? Ja ne znam tog čovjeka. Ja ne znam šta je on. Sevdah pevač, talentovani Sevdah pevač iz Bosne, koji ima taj... tu provokaciju koju smo mi najavili da će mnogi ljudi koristiti, jer uvek kada je muškarac obučen u ženu, to automatski privlači pažnju i to mnogi koriste, kao što je Končita, da skrene pažnju na svoj glas i to je potpuno u redu. Mi smo tu radili taj projekat i ja evo i ovom prilikom demantujem da ja nešto tu osjećam se kao kopija, kopiramo, ko koga ne zanima, znači zaista ne želim da se mešam, posebno što sam razočaran, očekivao sam mnogo više od tog čoveka, čuo sam sve divne stvari, međutim, on je sinoć bio gost naš u pozorištu i bio prilično nekako negativan, čak nije htio ni da se upozna sa mnom. A ne, znaš zašto? Zato što je ušao ovan u konja kroz mladog majmuna. Pa da, zato što je ovo godina...
žutog papagaja sa pravim krilima. Da je njega Ana otrpila. Tako da smo eto, evo da damo i tu jedan. Mladen, ja bih rekao, izvini, vratio bih se na tvoje pitanje koje si postavio Ani, kada si pitao da li je moguće bez skretanja pažnje i skandala nešto napraviti. Nekad je moglo, nekad si se borio da pevaš što bolje, da dođeš do televizije, pa pevanjem izazoveš pažnju i neko te poštoje ili ne. Danas i ljudi koji imaju ogroman talenat poput Bože Vreće, to je nesporno, on stvarno izazove, ja sam bio na njegovim koncertima, bukvalno sam plakao. On očigledno mora da skrene pažnju na sebe na taj način, zato što si ti, ako ne skrećeš pažnju na sebe, danas ne možeš da isplivaš. To pokazuje i, na primjer, poslednjih 10 godina vi nemate ni jednog pevača koji je, nije iz nekog reality programa. Ili dobro, iz Zvezde Granda ili ne. Da, da, ali ja skretanje pažnje na način da si konstantno na televiziji, to da, ali da, ne da, opet kvalitetom. Kvalitetom ne možeš da dođeš do televizije. Mislim, vi možete, sam ali vi ste došli. Ja sam... Mladene, ja ću samo da vam se ovako izvinjam. Vi pijete ovu vodu, to što samo Nenad i ja pijemo jogurt, zašto? Ne zato što smo loši domaćini. Mi svaki proizvod koji reklamiramo prvo probamo. Ako preživimo, ako snimamo iduće nedelje, onda kreće reklama. Je to pošteno? Ja sam primetio prvo da vi imate mnogo više snage i energije, Nenad sve vreme stoji, a mi sedimo i nešto smo počeli da ustavljamo. Mi molimo ljude... Uzdignuta čela. Evo, ja molim ljude da nekako ulažu da se taj jogurt proširi, da mogu i gosti da probaju taj protein, jogurt, vitamin, da im je ovo... Ako preživimo iduće srede, Vukašin će zabeležiti protein, to ćeš ti dobiti na kraju emisije. To su prazne kutije koje ćeš ti napuniti sa turšijom, recimo. Može ili džem od jagode. Džem od jagode, bro. Ana i ja beremo i blitvu. Ali vidiš to su lepe kutije. Samo molim vas, izvinite, ovo nije, ja se gledaocima obraćam. Pisali ste nam i govorite kao nije vam čist studio. Po feng shui-u ovo mora ovako izgužvano da stoji. Jesi, ja se zahvalim levom kutu. Hoćeš li ti učutati na 30 sekundi? Još kako pričaš s gostom? Ne, ali sad je počeo kako progovorim da mu učutuje. Pa čekaj, onda je neki gost, on bi znao da učuti kad treba. Ne, a ti da si neki domaćin. Pa ne može domaćin biti domaćin prema nekulturnim gostima. Pozdrav Lepomiru Bakiću, što će omogućiti Kaličaninu ove prazne kutije. On će napuniti turšijom ili džemom od jagoda. Ali su lepe kutije. On hoće da kaže da će mene Lepomir Bakić da napuniti. Hoće, Lepomir Bakić će te napuniti. Mladene, ti možda nećeš mnogo progovoriti u ovoj emisiji, nažalost, zato što si došao sa kumom, ali ćemo mi čuti jednu lepu i moju omiljenu pesmu u tvom izvođenju, ako nam Dušan dozvoli. Jel hoćeš? Hoće. Za kuma sve, a od kuma televizor. Ajde. Daljinski. Rekao da on će i meni pevati na svadbi ako Bog da. Bog da, da Bog je dobar da će. Ako kada se on venčavao, ja sam potpuno dekoncentrisan, sad imam čišćenje drugog. Ja sada otpušavam četvrtu
čakru. Najvažniju čakru. Tako zvanu četvrtu. Nego sam u jednom momentu poželao da ja njemu otpevam pesmu, ali ne znam zašto na zaprepašćenje svih gosti niko nije bio voljan da me čuje. Ajde. Ja samo znaš, mlađo, on je prošli put nama ovde izveo šase. Je beše šase. Da li bi nam izveo opet ako se razbubičiš? Ili ćeš te... Ne, onako. Nemojte, samo moram da kažem, ja pozdravljam i mnogo volimo Danijelu. Dobro. Znači, Vranić pevačicu da ne vidi ona... Ne, ja volim i... Ja stvarno volim Danijelu. Danijel, mislim, sve najbolje i ona zna, zato imam tu slobodu da i pozdravljam je. Ali takođe i Nenad. Ja stvarno mislim da me Nenad u životu neće pozvati u neku emisiju. Pa i ne bite sam se pozvati. Ali gledajući vaše emisije, ja sam se sam pozvao i mi smo došli. To uvek tako ide. Ja sam kuma našao tako što sam se plašao da će čovek stvarno... Mi se stvarno nismo podnosili. Tako vas život demantuje. Ljubav je čudo. Treba upoznati ljude, ne treba suditi prerano. E, vidiš ti kako mi smo edukativna emisija, kako uvek pošaljamo. Ne treba suditi prerano. Ako može preko celog ekrana režije da piše. Nenad, pošto ima grdanu... Ko je to rekao, Njegoš? Ili je to tvoje? Moje, to je sve moje. Tvoja misao? Sam ja, nego me on iskopirao. Da, pa da. Setio se, pitao me je. Poznati kopirant. Tako je, nego je Nenad, pošto ima grdanu, sad rešio meni da napravi grdanicu. Pa dobro, to se sad nosi u Evropu. Manju, malu. A, hoćemo da uđemo u nju. Nini, grdanicu. Hoćeš ti da nam otpevaš nešto? Da, ajde, stvarno. Mi ćemo ti davati srcu. I Anče će da ti pomogne. Ja ću ti pomogu pevati. Ajde, molim vas, ja ne znam, ajde svi da nešto. Može. Ajde, koja pevati? Ajde, onu našu. Pa kako je Vladi Gabo? Ne znam. Neku baladu. Ajde nešto da onako da, ono kardio što bi rekao. Ja se izvinjam publici, malo sam promukao, to mora se kažem. Ne, to obavezno, da. Malo ti donja laga varira, ali okej. Idemo. Ajde, ti počinje, ne znam reći. Ja ne znam reći! Ja ću vam umalo. Ti počinje, ne znam reći. A što ne kažeš nešto domaće? Stvarno, ajde domaće. Stvarno, stvarno. Evo, mi glasamo. Mi smo žiri. Ajde. Ne znaš. Ajde neko ne, mi dok se dogovorimo, te doćemo 2000. Ne, pogled, baby, preko ramena, stani ili kreni, nemaš vremena, navijam za tebe, tvoju igru igram ja. Samo reci sebi, mogu, moram, na ne mislim dan dan dan. Ne, ali za Animal Planet je dobro. Znaš, zvuči ono kao kurjak tužni. Zvali su za špicu, rekao je. To je za ovu vašu poeziju sa početka. E, bravo! Možeš ti izvedemo još jednu da nam on bude podloga umesto balerine? On je baletan. Ovo? Da, ajmo, da, ajde s njegovom podlogom. Ajde, molim te. Kako smo podloga? Pa ti sad nešto, ja učim, daj. Samo nemoj toliko da ti učiš, molim te. Ali ja svi, može, to duše jesti iz baleta, ali može. Tvoj dah me, mami. Tvoj dah me, mami. Da ti se dam. Da ti se dam. I hoću jer dugo, dugo, dugo sam sam. Ne, neću za nju, neću da znam. Još. Tvoj dah me, mami, da ti se dam. Volite tvoja zver. Princi života tvoj, sudbine tvoje žal. Volite tvoja zver. To je to. Princi života tvoj, sudbine tvoja zver. Bravo. 10 poena. Bravo. 10 poena. 6 poena. 10 points. 6 poena. Šef kabineta. 6 points. 6 points. 6 points. Ovo je bilo 6 points. Anči, jel imaš ti neku, recimo, želju? Šta bih voljela da igraš? Mi pošaljamo u eter, bili smo talični nekim vašim kolegama. Jel postoji, da li je u pitanju film, pozorište, nije bitno, kao što bih voljela to da igram? Što bih voljela, voljela bih da igram u novoj seriji koju priprema Dragan Bjelogrlić. Mala je. I ja. I filmu. I danas zajedno. I Mladen da peva. Eto, pa nek ste rekli, evo mi smo poslili, to je te. Evo, pozdravljamo. Dragane, ako gledaš, znaš gde smo. Pa ko će bolje nego šef kabineta? Tako je. Aplauz. Pozdravimo Zorana, aplauz. Pozdravimo i aplauz. Živjela Zorana.
Kako je ovo? Ne, kad vraj još. Što bi rekao, znaš, da, ići će i fanfare, ne brinite. Dragi gledaoci, ako ste mislili da se Kaličanin samo skida, prevarili ste se kao ja što sam se prevario, on čak nešto i radi. Sad ćemo da pogledamo i šta. Pa meni to i priliči. Ti si oženjen. A balavac, ti ne znaš kakve devojke mene gledaju. Prošle nedelje na onom saboru jedna studentkinja treće godine sve vreme se nije odvajala od mene. Boju. Zašto da je prepusti Miti? Zašto ne kažeš da je prepusti meni? Zašto stalno praviš derište od mene? Zato što jesi derište, Boju. Hajde da se porvemo. Dete, nemoj da me začikavaš. Hajde, da vidiš da sam jak. Pa ti pade, ništa ti uradio. Boljušice pade o hjade. Ničice pade. Koliko čakri ti je otpušio, Bosiljčić? Pa ja moram da kažem da je Ivan, Ivan je meni mnogo pomogao na novom snimanju, zato što je već radio sa Šotrom i tako, mi smo igrali porodicu. Ali u ovoj sceni mi smo ovo vežbali, imali smo te kaskaderske pripreme, jer ovo je jako zahtevna scena, ovrvanje je na nivou, ja mislim, šalim se. Smejali smo se mnogo zato što nismo znali kako će izgledati i meni ovo više izgleda kao neki baletski spust nego realno. Da, ja hoću da te pitam, Dušane, ti si ovde ničice pao, kako ničice kažeš. I sam. Ali, ne deluje da si uopšte nešto želao da se odupreš. Pa on je mene ubio, to su te Mortal Kombat moći. Aha, i mi smo primenili, to se zove to stanje glumi, mislim, ne mora sve da se pokaže. Aha. Nego, mi ne idemo na spolja, nego unutra. Duševno to. Obožavam stanje. To kada kolege kažu, pa da, ali ja na unutra, ja uvek kažem, ako neko plati kartu i da 1000 i nešto dinara, ima da igraš na spolja, pa za sve pa. Da, ovdje vidim bre šta sam platio. Jeftino ti se prodao. Jeftino, da, nego i kao koliko košta kart. Ali ovde u nastavku ja ustajem potpuno neoštećen. Neuprljan. I neoštećen nastavljam. Neuprljan. I neuprljan nastavljam put naše hacijende u kojoj se dalje tvoje dešava. Tvoje i Ivanovi, ali tako? Jeste dugo vežbali? Ivano, mnogo smo vežbali, ovo smo vežbali čitavo leto. Ovo, da, išli smo na trenike kod Lekomira Bakića. Ubiće me čovjek, ne poznajem nego mislim... Ne, ti ga reklamiraš, što je, pa poslušao Lepomira. Ne, nego, stvarno nam je zabavno, ali ljudi vole ovu, ja volim ovu seriju. Prvo mi je mnogo zabavno kako je tu kao govorim, pa taj izgled, pa smo mi braća i naše sestre. Ja sam te ovde jedva prepoznala, tako sam nekako romantičan. Da, hteo sam da kažem da mi je mnogo drago, gledao sam Anin show Real Inserte i tu transformaciju koju Ana pravi i to što ona rekla za mene, ja, mislim ja za nju, mislim da to jeste da glumac zna, nekako znači transformacija, moraš da se menjaš iz uloge u ulogu, ja sam se i gojio i mršao i menjao kosu, izgled. Sve za ulogu, to je profesionalac. Sve za ulogu, ovo su milioni uloženi. Naravno, ogroman novac. Ali evo da pošaljem poruku, ja bih voleo da igram u seriji Dragana Bjelograda. Dobro, Mladen, ako nismo rekli. Jer bi ti volao da igraš u seriji Dragana Bjelograda? I na filmu ili može u filmu. A može i u filmu. Dobro, poslali smo. Dušane, s obzirom na to da nam je ostalo svega par minuta, spremili smo još neke priloge. Nekoliko minuta. Par cipela, ali to je tri minuta. Dušane, pozdravljam mog profesora i druga lektora, Miloš. Tvoj drug Miloš pojma nema o životu, ja to odmah da ti kažem. Ne, samo da kažem, ja sam jedan od onih koji ljudi plaćaju šminkere, stiliste, ja plaćam lektora i vodim profesora. Od tada ne mucaš, ili? Od tada, vidite, trudim se da ispravim sebe, jer mnogo grešim, ne želim. A sad recimo, nek smo nešto naučili. Ja moram Dušanu da pitam ljudi nešto, čovjek nije progovorio, vi možete da popričate kad se završi emisija, ima tu divan restoran, ako nije problem. Ne, ne, samo da nam odgovori, izvini, Nenade, hoću ja da naučim. Što bi ja rekla nekoliko minuta, ne može da se kaže nekoliko minuta. Ne, nekoliko minuta da, ali par cipela. Par cipela. Rekao mene, nekoliko minuta. Ne, rekao je par. Podrškom kolegu. Par minuta. Nekoliko. Ne, rekao je par minuta. Mi ćemo bre to u montaži, bre, ti poznam rečenicu. To ću u montaži biti nekoliko. Nekoliko. Šta god da rekao u montaži. Pozvaćemo. Biti nekoliko. Ne, šalim se, zato što me stalno svi, to je kao može, ali ja se uvek pozivam na onu rečenicu čuvenu iz realitija, koleginici iz realitija. Vratite kamere. A, da dokažemo. Bravo, bravo, vratit ćemo kamere. Vratite kamere. To uvijek pokazava svaku grešku. Vratite kamere. Dušane, konačno da ti se obratim, ja ti se zaista izvinjavam, ja bih s tobom pričao. Da, meni je... Dušan te skroz. Ne, Dušan mi je sinoć, pa mi je... Da. Aha, Mladene, pričao bih sa tobom mnogo više, ali tvoj kum mi nije dozvolio, tako da sledeći put ćeš doći bez njega. Radiš sa Balkanikom, jel tako? Hoćeš da uputiš gledalce, možda koji ne znaju malo više o čemu se radi? Pa što se tiče Balkanike, Balkanika je potpuno nova sada, smanjio se ono, nekad ih je bilo 80.
na sceni, sada ih ima 80.000. Sada nas je samo 12. Snimili smo novi album koji je na engleskom jeziku. Balkanika više nema onu instrumentalnu muziku kao nekada, samo i sa nekim dodatim vokalima, etno i to. Sad je ostalo to plus forma pesme, ono kao strofa, refren, strofa, refren. Kad porastem, bit ću kretan. Peva se na engleskom, to treba da izađe sad u nekom narednom periodu. Idemo u inostranstvo, svi nas traže. Eto, mi smo najbolji. Vole grudi balkanske. Vole grudi balkanske. Sad, što bih ja rekao u svom fazonu, a ne biste složio tvojih... Lektor. Čak šta više. Ana, završila si srednju u baletskoj, tako, u Kanu. Da. I ja bih voleo da znam šta je to novo što pripremaš, a znam da je to nešto lepo, duša mi je sinoć u neformalnom razgovoru šla. Pa ja sam pripremila, nevezano za balet i za tu veliku moju ljubav koju u nastavku imam u planu i tako dalje, zbog doktorskih nekih studija o kojima sad razmišljam. Radila sam ono dramu koju je napisao Aleksandar Popović i sada odigrali smo je svega nekoliko puta. Zanimljiva je priča, to je priča o domskom siročetu, devojci koja želi da postane estradna zvezda. I sad, kako je nezgodno za ovo današnje vreme, mi smo odlučili da Acu Popovića stavimo u prošlost, a da dopišemo tekst koji je sadašnjost. I to dopisuje sada Milena Bogavac. I planiramo da nastavimo s tim probama sada tokom leta, da bi u oktobru nastavili planirana putovanja, gostovanja i tako. Mislim, pozvaću vas pa ćemo retroaktivno. Biće nam drago. Mladene, da li ti znaš da tvoj kum i ja ulazimo u novi biznis? On će to ovom prilikom i praktično pokazati, otkopčati se. To su nove majice za muškarce, zvane topless majice. A ja bih te zamolila, da. Znači, pozivamo da uz jogurt, obavezno uradite, ćemo s najavom. Ne? Sad, slobodno se otkopčaj. Znači, nešto sasvim novo na tržištu, nešto na čemu bi nam pozavideli stvarno. Eto, to je novo, a kamera 9 ako može da hvala. Evo sad ću ja da ponovim. Da, još jedan put, da, puca. Čiji ono svatovi? Znači, nije par puta, može par cipela da bude. Inače, nekoliko puta. Hvala vam. Jel vidiš ti kako utiče? Ne, Nade, hvala, evo ja ću dobiti milosti profesor. Pa ne, ja sam to namjerno rekao da proverim svoje goste, da vidim koliko su obrazovani. Ja ti nisi zadovoljio moje kriterijume. Kako smo mi svi obrazovani? Bolje da se ja onda skidam. Da, ovo je prilika. Mi nismo spremni kao duša. Prvo smo radili, ja nismo. Evo ja ću, nove majice na tržištu. Da dođemo, da prosto budemo u skladu sa atmosferom, ambijentom. Čekaj, ostavi malo da se vidi. Treba da se naruči. Možete naručiti po uzećem. Znači, samo poznati broj. I to nekoliko majica. Nekoliko majica. Bar smo nešto naučili. Nekoliko majica možete naručiti po uzećem. Broj je u ćošku. Jel se videla majica? Dobija flašu jogurta za 20% popusta. Tako je, tako je. Prvih 7 koji se javi ne dobijaju ništa, sledećih 30 dobijaju sve. Pre nego što se pozdravimo sa vama, imamo nekoliko naslova koje ćemo pročitati da vidimo šta su radili Dušan i Ana. Bio sam lični stilista Novaka Đokovića, slagao Dušan Kaličanin. Ne, moram da objasnim, zaista nije lajka. Da, ništa smo radili zajedno, da, nismo rekli. Da, nismo rekli, reći ćemo, samo ovo moram da objasnim. Mnogi su rekli da ovo je, verovali ili ne, jedan od istinitih, što je čudo. Da, baš je šukar. Zato što sam ja, evo vidite, vidite i fotografiju, postoji i snimak na YouTube-u, ljudi mogu da pogledaju. Novak je radio reklamu za jednu firmu i oni su hteli da naprave da se reklama dešava kao backstage, da snime šta se dešava. Naravno, to nije rađeno tako, kako kažem, u realnom, nego smo mi glumili te ljude u backstage-u, ja sam glumio Novakovog stilistu i bilo mi je ta čast, ja nisam nešto sad bio preuzbuđen da padam u nesvest, mi je bilo stvarno drago da upoznam takvog čoveka i on je toliko normalan, predivan i divno smo sarađivali i komunicirali, ja igram stilistu njegovog, znači glumim stilistu. Zamislite naslov gde je istina. Eto, sad tako da ja se izvinjavam, izvinite, nikada ne demantujem, ali ovo je, izvinite, stvarno istina. Istina, izvinite, istina je. Imamo još 5 naslova, pa ćemo malo ubrzati. Dušan Kaličanin, Boža vreća me pokrao, to si objasnio, to nema potrebe da komentariš. Da, samo ću da kažem, ovaj naslov je fantastičan zato što zvuči kao da, pritom stvarno ličimo, ovo je... Vreća je desno, ti si levo.
Da, ja sam ovo levo, ovo sa Šubarom, a desno je on sa Šubarom. A ovaj, ovo zvuči pokrao kao da mi je ušao u stan i ukrao posteljinu, zavesu, čašu. Zanimljivo. Znači nije bio, rešili smo da vreća nije bila u tvom stanu. Izvinite, ja sam 2010. tako gledao, tako da... Pozdrav za vreću, Ana Maljić je skinula za Playboy. Ana! Svaka čast. Tako, i treba. Kajem se. Slobna, lepa. Bravo! Pozdravimo je. Bravo. Da li ima potrebe bilo što komentarisati? Ne, prelepo, prelijepo. I za drugo govorno područje. Sljedeća. Da li je Dušan Kaličanin transvestit? Ja ću kao Ana. Katastrofa, kajem se. Bravo, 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 bravo. Znači jesi. Bravo, znači jesi. Jesam, ja ovako inače... Šećeš. Šetam, da, pošto to je izašlo isto u jednim novinama, da ja evo ovako ulazim u prevoz, u pački. I dobro, da se spopadaju, realno. Da, da se spopadaju. Kako vozači reaguju? Pa ništa, ovi daju mi... Odlično. Daju mi bus plus, ono... Bus plus dobiješ preko veze. Da, kažu, jesi se otkucao. A, ili te oni otkucaju? Da, koja sezona. Opa! Imam, glumac napumpao usne i jagodice. Jeste, kao što vidite, potpuno sam ovo je sve istina, ovo je dosadno, ne, ovo je sve istina. Ne, moram da kažem, ovo je sve, sve je istina. Jel' stvarno istina, jesi pumpao? Ne, ovo nisam stvarno, ovo, ovo sam, pozdravljam moju doktorku Katarinu, radio sam lasersko uklanjanje nekih, kako se to zove, fibromčite, ono to. Figura na licu. Kao su, ne znam kako sad ja da ne lupam, te stručne, čipova. One tačkice. Pa čakri. Kao neki početak mladeža, pa su mi to iscrtavali, onda smo se sa tom iglom malo smo se šalili pa izbavili. Aman, jel si pumpao usti ili nisam? Pa to mi je reći šta ne briga za čakre. Ne, jeste, ali je na latinskom ta pumpuas. La pumpuas, jeste. Jer imam još neku istinu. Ana Maljević upozorava kolege na producente Daniela D. Vujića. Ovo ne znam. Aha. Ne znam. Ne znam. Ne znam ako ne znam o čemu reći. Ali ovo čela slikaš ti lepo. Jes. Gde si ovo? Ma bitno ti lepo slikaš. Točno. Čakrasta. Čekaj, ali imamo Mladena nebe. Šta si ovo pa ne? Nemamo Mladena, zato što će nam Mladen za sam kraj otpevati neku pesmu, a mi ćemo zaigrati. Da, ali pre toga, da li ove, ćeš mi samo dozvoliti, jo Bože, odličan je jogurt, ali meni se manta u glavi. Znači, javit ću vam gde možete, na kojim kistima da ga nađete. Odličan je jogurt. Ptica za vas. Gledam u nebo, rade me lekovi. Znaš da smo obećali bračnom paru za jubilej, pošto imamo 17. gledaoca, pisat će sve, režija uvek sa nama, samo ću dva stiha. Dva stiha, mi imamo 17 gledalaca, imali smo 15, to dvoje koji su se pridružili vole ovu pesmu. Ne dam ti da ostariš, ne dam da se umoriš, ruke ti u kosu stavljam, da ti sede oteram. Kad te boli grli me, kad je teško mrvi me. Eto, čestitam u jubilej, rođendan, krštenje. Gašenje kreča sve. Mladene, da li bih hteo za kraj nešto da nam lepo otpevaš i da na divan način završimo ovu emisiju? Ja, šta biste rekao? Mi smo hteli za tebe kad sam mlađan lovac bio ja, ne, ali nećemo to. Neku Meraki ispu pesmu. Neku Meraki ispu pesmu. Pa nek ide život. Ja znam, mogu ja da naručim onu moju omiljenu. Najskuplju. To je malo. Da, najskuplje. Ja sam muško. Najskuplje. Da sam muško. Molim ta ide. Ali ženskim glasom. Ženskim glasom. Ona, da bude zabav. E, tamo za finiš. Ponovo se sunce umiljava zori i novom danu. Zraci, zraci, nikad ne znam. I šta god, zraci, ulica, ona puna rose, a ja se sećam ko da juče beše, kad sinima slačke stavlja u kose, i sve je isto kao nekada mnu. Sad bravo, bravo! A što, bolje muški glas. A bolje muški, aj sad muški, ali neku drugu. Da se vidi opus. Daj nešto od Luisa, od Karisa, od Adila, nešto nas... Dajte jogurt, ko ću lom. Adila? To, može. Ajde, e, aj nešto od Adila. Ne znam od Adila ništa. Ništa od Adila. Ne znam mi to. Pozdravljamo naš... Da li čuješ, mila,
moga konjaka, da li čuješ u planina, zove te moj glas. Evo pevajući namještom. Zasviraše trube, završi se boj, zvona zvone zora sviće, vraćam se rode moj. Ajmo režija! Aj, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi kojoj dolazi. Aj, pak, pukni zoro, moju dragu probudi, bele grudi daj joj zagrli. Gotovo. E, ode mi ide. Bravo! Bravo! U reprizama ide druga strofa. E, sad znati gde sedite, pa možemo... Pa da snimimo. Jesi poverovo! Jesi poverovo! Armstrong Car je stigao u Srbiju. Renta car već od 15 evra. Avio karte za ceo svet. Car Fleet Management. Car Fleet Management. Sve na jednom mestu. Za više informacija posetite nas na www.strongcar.rs ili na brojeve telefona 2662155 i 063405358. Budite deo snažne porodice. Armstrong Car. Renta car. Vas pozivaju da posetite naše radnje, Tržni centar Ušće, knjižara Vulkan i Jugoton u Nušićevoj 27. Najveći i najbolji izbor strane i domaće muzike. Veliki broj igara svih formata kao i domaćih i inostranih filmova po najboljim cenama. Multimedia Music i Jugoton. Donosim bench rep, treninge, žene to vole. Donosim bench
rep, trening rep, ne da na svoje, donosi band šep, trening rep, posao zove, donosi band šep, trening rep. Ko grade? Ko grade? Oh,